Ajde, već kad smo kod spoljne politike, kao internacionalni sekretar dosta se baviš praćenjem spoljne politike. Volio bih da čujem kako ocenjuješ onako ukratko politiku na tom polju za vreme Aleksandra Vučića i nekako, ako možeš da se nadovežeš, budući da ste partija koja ima jasnu proevropsku orijentaciju, kako vidiš značaj te evropske perspektive za Srbiju? Kompleksno pitanje. Ukratko, ajde ovako, da kažemo, na početku dolaska na vlast i SNS-a, ako ništa drugo, oni su se deklarisali za Evropsku uniju. I na početku smo mogli da vidimo i pravljenje pregovaračkog tima, i otvaranje pregovora, i otvaranje nekih poglavlja, da su, barem deklarativno, bili na dobrom putu. Ali kako je vreme teklo, moglo se da se vidi da njihova iskrenost prema Evropi je sve manja i manja. Da oni vide ulazak Srbije u Evropsku uniju i samo Evropsku uniju kao jedna alatka u dostignuću njihovih ciljeva i da se smiri jedan deo biračkog tela koji, kako se sećamo, oni su preuzeli narativu Demokratske stranke kao proevropska partija i posle toga dolaze na vlast. Demokratska partija koja je bila ta koja je vodila tu proevropsku priču se izgubila onda u jednom trenutku, njen glavni narativ je bio ukraden ili uzet od SNS-a. Ali onda, s obzirom da smo krenuli u unutrašnje probleme i išli ka tome da smo ka zarobljenoj državi, captured state, i smanjenja svih demokratskih parametara, i da ne ulazimo u to odnos i sa Rusijom, i sa Kinom, i sa drugim zemljama, gde je stvarno problem nekim članicama Europske unije, gde mi ne možemo se orijentišemo u kom pravcu mi hoćemo da idemo. Ako smo mi za Evropsku uniju, ako nam je to strateški interes, a to je predsednik Vučić i premijerka Brnabić i svi pre njih su govore proteklih 8 godina, onda bi bilo logično da naša spoljna politika reflektuje tu opredeljenost. Ako mi radimo i vojne vežbe sa Rusima, ako mi kupujemo ili dobijamo za poklon oružje od Rusa, pravimo bezbednosne ugovore i sporazume sa Kinom, sa Turskom, sa zemlje koje su još veće autokratije nego što mi imamo ovde, ako su nam to pozitivni uzroci u spoljnoj politici, ako mi ne možemo da osudimo jedan Zimbabwe ili jednu Venecuelu za kršenje ljudskih manjinskih prava i da se pridružimo politici Evropske unije prema tim državama, onda stvarno se zapitate, čekaj, gde mi, u kom pravcu mi idemo? Naravno, te neke odluke su vezane za Kosovo. I naravno, Kosovo je jedno jako teško pitanje sa kojim moramo se saučimo ovde u Srbiji. Ali mi onda dajemo pogrešne signale našem strateškom cilju, a to je ulazak Srbije u Evropsku uniju. I moja jedna preporuka koju sam u jednom kratkom papiru izdao je da mi moramo da krenemo, ako zaista želimo da uđemo 2025. a isto mislim da ulazak 2025. po ovim tempom je praktično nemogući, ali ako bismo ipak se držali tog datuma, mi moramo juče, ne danas, ne sutra, juče smo već trebali, da krenemo da menjamo našu spoljnu politiku i da usklađujemo sa time Evropske unije. To ne znači da stavljamo sankcije na Rusiju. To nije glavni zahtev. Ali možemo, na primer, da osudimo situaciju u Zimbabvu i drugim afričkim zemljama. Možemo da osudimo situaciju u Venecueli, kad vidimo šta se tamo dešava, i drugim mestima u svetu. To Srbiju ne košta puno, a pokazuje jasan prekid sa prošlošću, jasan reorijentaciju naše spoljne politike ka Evropskoj uniji.